ponovim. Ja se ne uvijem te što je koje je šta. Ne znam, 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 Ajde to da prijatelj, evo, neka budu nešto. 33 protiv uzdržani, nema kvotitem da amandman nije ovo. Stavljam na glasanje budžet opštine Pirot za 2016. godinu sa predlogom opštinskog veća koje smo upućali pročitali. Ko je za? Todorović, jeste vi za dobro? Niste. 35 za, protiv? 3, 4, 5, 5, 6 protiv. Uzdržani? Nema, konstatujem da smo usvojili budžet za 2016. godinu. Koji je rezultat? Novi rezultat, budžet. 35 za i 6 protiv.